Sad si već nekoliko tjedana tu, utisci. Zadovoljan sam jako i klubom i gradom. Sve što sam očekivao to sam i dobio, čak i više od toga. Imam odlične uslove za rad. Za sad samo pozitivni utisci. Zašto si odlučio doći? Pa pre svega zbog Evrope. Evrokup mi jako znači, želeo sam da napravim jedan korak dalje, mislim ABA liga i dalje tu, ali ta Evropa i prostor u timu koji dobijam su mi ovako bili primamljivi, tako da to je jedan od glavnih razloga. S Megom nisi želio nastaviti ili nešto došlo? Ne, pa imao sam takav ugovor na godinu dana i jednostavno u tom smeru je nekako i išla saradnja, tako da Olimpija je izrazila želju, takođe našli smo zajednički jezik, tako da nisam previše ni razmišljao iskreno. Da si veoma mlada, već je ovo treća ili četvrta godina u inostranstvu. Zašto si tako rano krenuo u Belgiju? Pa iskreno, ja sam i sa 13 godina otišao iz svog rodnog grada u Beograd, tako da navikao sam da živim sam i da živim dalje od porodice. Iskreno, kad sam napunio 18 godina imao sam želju da napravim isto taj korak dalje. Nije isto igrati u svojoj zemlji, igrati sa strane. Ja sam to želeo da prođem što ranije, da naučim jezik, to su totalno različite kulture, tako da nekako sam razmišljao što ranije se upoznam sa tim i naučim život van okvira Srbije, da će mi biti lakše u karijeri, tako da to je jedan od razloga. I evo, iskreno, sada sam opet van Srbije, iako sam se brzo i prilagodio. Ok, ovde pričaju dosta naš jezik, ali mi je mnogo lakše i uspevam da se prilagodim mnogo brže. Prvi protivnik je baš Mega Lex. Da, Mega Lex. Nešto asistirao trenerima u pripremi? Pa u principu mi imamo jako dobre trenere i jako dobar stručni štab koji rade odličan scouting, tako da oni uglavnom sve znaju, nema tu nešto preterano tajni i nešto što bi ja... Ok, jesam pričao sa njima malo, ali u principu oni sve znaju. I šta reći o prvoj utakmici, prognoza? Pa prognoza, naravno, ciljevi su nam uvek visoki, ako nemamo visoke ciljeve, vjerojatno ne možemo ni da ih ostvarimo, tako da mi idemo iz utakmice u utakmicu na svaku pobedu, tako da sigurno ćemo se potruditi da dobijemo tu utakmicu. Kako se sa ekipom, kako ste se međusobno? Super, ok, bilo je malo problema oko povrede i svega toga, ali atmosfera u slačionici je jako dobra, imamo jako dobar odnos i svi su ok momci, tako da mi prihvatili su me ekstra, tako da iskreno sve je ok za sada. Super.